Zadnji put kad smo snimali klip na ovu temu bio je Crni petak. Tu su se puno bacale stare stvari, klip je tačno imao neku svrhu, da kažem. Međutim, kada smo snimali taj klip, puno ljudi tražilo da nastavimo, snimamo ovo i bili smo u fazonu, ok, koja će biti poenta u drugom klipu, jer smo istrošili u prvom. Mislila sam šeći i bili smo u fazonu, pregledi. Između ostalog, i shvatili smo da je bilo zanimljivo da gledamo smeća od različitih ljudi. Kopamo po smeću! Kod ljudi koji verovatno imaju više para! Veski, si spremen? Pa onako. Inače, jedva smo ustali, to je par ja. Sinoć smo legli negde oko pokudljom, jedan sat. I još ne znam da mi je kapu. Ljudi, nam se sviđa kvalitet, to je vesti ova kamera. Danas snijemo najtraženiji nastavak epizode kada smo snimali da istražujemo 100 kontejnera u Beogradu. Danas istražujemo 100 kontejnera u Beogradu, ali u... malo otmenijem kraju. Dedin je tamo kao valja svi žive koji imaju novaca. I usput, pošto sad i mi imamo novaca, da vidimo da li ćemo uzeti neku kuću tamo. Hoćemo, ja? Nemo stavijem prste, gle. Kako ste male rukice? Uzao sam M rukavice. Tu da mi, iz glob, tu mi počinju rukavice. Ajde, bye bye. Imamo još jedan problem, nemoj skinjem rukavice. Vesiću, aj uvod svaku po jedan prst. Možda je glop. Gepek je odletela. Ozbiljno. Sezonu otvaramo kod Amerikane. I onda idemo da imamo šta ceca baca. Da li je ceca trash friendly. I idemo, onda je po dedinju cijelom kopamo. Jao, rukavice. Šta? Ja, samo meni je ovo smiješno. Da. Tebi je smesla? Ja sam prvo s katom da počnem, a? Sve neke maramice, plastične čaše, ništa posebno. Ima i stakla, svašta to ima. Mislim da je neko tu malo i omašio. Ovo je reciklaža za papir. Ništa papir. Do sada, eco-friendly. Ja nikad nisam gledao ovim kontejnerima, ovaj fans. Ovo je plaz. Aaaa! Uj! Sokić od smeće me bacu prsno. Ovo je problem, niko ne gleda šta piše. Ovo piše metal, ljudi bacaju maramice. Marakana je kao eco-friendly, ali ne poštuje pravila koji su sami sebi zadali. Ne veze. Pravila, pravila. Da bi me udavila i skroz pošašavila. Wow. Idemo do cijece. Ljudi, stigli smo ispred cijece na kuće. Brole. Teorije zavere su istinite. Ceca ne baca smeće. Ceca je... garantimo svoj kontejner u kući. Da. Zabranjeno bacanje žara. U centra? Neko je pio alkohol. Kiri. Šta je ovo vešću? Što se kila? Nema leševa, samo kontent. Ali da ima, bio bi dobar kontent. Bio bi Logan Paul kontent. Crni pojas. Crni pojas. Ima i belica. Šta? Ne! Čekam da kažeš, nemoj! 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 Ovo je specijalno osjećaj. Šta je ove? A, to je tuša. Tuš? Da, be. Doze, doze. Ooooo, šampionat. Petar. Ooooo. Zašto bi neko bacio petar? Nije bio zadovoljan prvi mjesto. Wow, ovo je thumbnail, veske. Ja ovo nosim s ovom. Ne, fuj. Nemoj. Šta je osjeća, koja je ovo dete? Ovo sam ja kad spavam bez jasno. Čekaj, ono je... Ništa, Marakana baca pepeo. Je to za smeće? Ali za smeće, nema jedan točno. Eto, mi mislili da je za smeće ova... Ponadali sam. Jednom čoveku smeće, drugom čoveku vladu. Kolege naše, brate. Je, nemoj iz obić, svi stoji za mene. Lopata? Znao se je nešto potrašno, smeće. Kako sam na dedenju mnogo više naručio hranu. Ništa vrijedno kontenta. Šta je ovo smećo? Jackpot. Wait.
tam još od injekcija sam čao. Fuj, ne, fuj. Ne. Šta je ovo radio? Krema. Oh my god, fuj, fuj, beš to, baci. A od čega ovo može biti? Pa ne znam, brat, neko se ufiksao. Šta je ovo sićao i papir? Keso drogaša, ne dire keso drogaša. Nijeli malo nešto. Nema ništa. Došli smo do nekog kontejnera. Ajde, Dario, sad ti viri. Ajde, sad ti javi. Ovo smo moderni, više ne šetam. Kako je smiješ? Ovo što god radio je smiješan, ili da? Da, slabo. Što je ogromno. Da. Ti što god radiš, ti smiješan, zato što je ogromno. Zatvorio sam kesu u vrata, gle. Dobro, ne sma. Boga mi, nismo imali sreće za sada. Ako ovdje nema 4 komada za redom. Evo veske, stižem. Šta si vidio? Čarobna lampa. To je za čaj. Kako se ovo? To je za čaj. Izađi duh napolje. Znaš koliko je teško? Ozbiljno. Kucak, gledaj ovo vješću, pogledaj lanac, kako ide. Vidi evo ga, gdje si popo jedna mala, jo kakvi si lijepo popi ti jedna, o kakvi si lijepo mali. Mogu te mazim. Mazi ti jo kakvi si sada. Vigaš što je nasmejan, vigaš što je sretan. Ma ti si popo, ma ti si popo, vidi stajte, stajte lupo, stajte. Neko me zagorla palačinka i odustaje bacio ceo. Stvarno? Djokovic to serve. Kako kvalitetne kese za smeće. Neki koma tehnik. Ne, kupio novi fiksni. Tako lijepa dekoracija, propade. Kolega, slabo tu šta ima. Ja sam baš zadovoljna, našli smo plavo blago. Već vidim goca dolazi to svaki dan u mazog džuca. Da. Kao što neki imaju ono laove na kapi, ovi imaju žabu, trubu. Ovo je to ona žaba. Chernobyl vibes. Sam, šta već će šalje oni tu signale neki? To za maglu nešto, protiv magle. Ne znam, to možda ne. Našli smo kuću iz Žikine dinastije, sad već će oće da slika. Žikina dinastija, srećni ljudi, Šojić. Stvarno? Koji su sve filmovi i serije snimane u ovoj kući? Ovdje je Žika rekao prio, nemoj ništa da se sekira. Ja ću od ovoga da ti napravim pumpu za vodu kad je kosačica izašla ovdje na ulicu. Veske, punjač. Za šta je ovo bilo punjač? Za laptop. Nema ni paketa. Gle ovo, gle ovo! Ajoj! Ajoj, pancerica. Ajoj, vraćamo se na kopali. Ništa im ne fali, bre. Au, malo. Zanimljivo, pancerice, brate. Ništa, prazan. I da smo ubolili neki dan kad se čisti smeće. Ajmo, dalje. E, ovdje je baš lijepa kuća, vidi ovdje se lijepa kuća. Uff. Ostala bar jedna čokoladica. Nemoj, Dario, nemoj. Nemoj. Ovake hrono stvari. Da samo u ovom kraju jede. Evo gradska čistoća, kolegi nas prate. Gde? Prate nas vlade. To će zašto baš idu iza nas. Ajde mi iza njima. Ja nikad nisam pratio neki auto. All of that car. Desna spina, lijevo desna. Ne, izgubili smo. Izgubili smo, možda oni nas prate. Znaš ono fora, ako skreneš 3 puta desno, ako neko dalje za tebe, znači pratiti. Vratili smo se na isto, sad čekamo. Dobro, izgubili smo ih. Voce, spremno? Spremno sam. Gle, ovo sa strane okačeno. Ovo kao kad ljudi dolaze. Inače, ljudi i vi ako želite da ostavite kao da nekom da date, ne znate gde, mrzivo da tražite, ovo je baš kvalitetno. Ono samo stavite u kesu, ajde veske. Primjer, ovo će web. Evropa puzla. Grelice. Šta se već ću rekao? Ovo je neki ima velike noge kao ja. Ovo za jec. Dem Yeezys propo. Ovo za jec. Mala ni vejica. Ooo. Kako se ubuđavila, nije rada. Jako sam budu. Ja, znaš šta je to ono kad ti se začepi kanalizacija? O, pupu! A za ovo je da tu učeš tepi. Djokovic to serve. Da. Gradljice. To rade, funkcionalne. Zašto je neko bacio smeće ovdje iza, brat? Pored kontejnera. Već ću odvojem onaj drugi kontejner stvari koje valjaju. Wow, brat. Ovo je stvarno jackpot. Ovo kontejner ima sve i svašta. Brr.
Brate, ja sam kao mali, ja sam god se to pričao milion puta. Ja sam kao mali baš volio autobuse. Da sam ovo dobio kao klinac, gde mi bio kraj. Nemoj! Nemoj! Služio si sunđer babe, hvala ti. Brate, ovo je na nešto se nategne. Mali leponi, mali leponi, ta na na na. Već ću gde putujemo, ti samo kaže stop, ja zaustavljam. Stop! Opa, idemo u Brazil. Meni ne treba Brazil. Onda or ti imaš jednom, ajde. Ajde negdje gore pa ovo. Stop! Granada, Vancouver. O, može. Neon. Ljigavac neon! Jel' dobar? Pa jesu. Kako? Prstom ga. Možda nisi očepio. Ja sam kao mali volio ljigavce. Mama me jako grdila kada sam bacao na zid. Je, bio nena. Wow. 30. Oh, no. Isti kao kad sam bio klinac. Šuo što ako je hladan, brate. Daj ruku, veski. Evo, ne, moj. O, fuj, brate. Joj, kako je. Odvratno, fuj, brate. Evo, siće, ja sam tebe. Nemoj! Jao, kocka! Oligac je najbolja stvar ikada. Ja se tu igram s ligacem, već će nas sebe istražuje. Pa evo ti voz, brat. Popravljamo prugu između BG-a i Novog Sada. Ponte. Propalo. Jao, onaj mim, ono kad odlati u vatru. Znate to? And then it'll fly up in just a second. See? And then... No! Oh, oh no! Ne, ja mogu. Znam da sam sviđu toliki sreće, lupam. Neki su sad opljačkali banku, uplašili se, bacili pare u kontejner i mi nađemo slučajno te pare. I vratim u banku. Ne, vratim. 10% po zakonu pripada nam, ako je... Ozbiljno? 100.000 evra, 10.000 nam. Može. Čebe? Čebe, not sponsor. Nemam, brate, parkijeta, već se razočarao. Bacio cijelu zajedno piće. Malo mi. Ovo je zajedno smrdi. To je to. To. Ne znam da li smo uboli loš dan ili jednostavno smeće na deljenju baš i nije nešto. Sad ćemo da vidimo da li je do dana zašto smo se vratili u naš hud. Gde smo prošli put pregledavali, tu ono čeka nas valja nešto. U, vraća mi se osmeh. Osmeh na lice i mešaj. Tu ima... Miš. I tastatura. Ajde, već ću radi recenziju bez tastature. Hvala. Kutije. Već sad recenziju kutije, brad. Hoće jedan kredat mojih rukavica da napravim. Ola, pucam. Odmah ću vam kažem, znači, u hudu prva dva kontejnera su bolje od skoro od svega što smo do sad videli. Traka za magnet od tamo. Ovde, ovo ima od dopade, ima ovog. Nisu i tablice, kad su tu nosač tablice. A, već si inače skupe tablice. Svetiš si će kontur jastuka. God su moje drage, pustiš minko. Še jedan concealer. Ne, fuj, fuj. Iii, pizza, ja sam glavan. Ne, moj. Nemam u svojim rupu. Ovo i dalje nije smiješno. Ne. Nemoj ni snimati. Ko jede ovoliko, brate? Krem sir. Imaš 60 krem sirova, pogledaj već. Da, pogledajte koliko ima puno krem sirova. Ovo baš vole mlečne proizvode, gledaj. Gledaj koliko ih ima. Veske, mislim da je kraj. Vreme, da se pozdravimo. Veske, kako ide onaj naš tajnje pozdrav? Kako? Vežbali smo. Prvo ej, ljudi! Napišite nam u komentarima koji je sljedeći kraj da posjetimo u Beogradu. Možda možemo i neki grad drug. Već možda skinješ prstom. Kao cool kad izađe iz svojih stvari. Nadam se da ste uživali u drugoj epizodi. Kako se zove serijal? Istraživanje smeća po Beogradu. Kopanje po kontejnerima. Ajmo kući, kraj, zdravo! Ajmo veske za kraj. Hvala ti je znači. Pa naš tajni pozdrav, Veski.